Pa mislim da smo mi, nismo pokloni danas, ali rani pevači to je onako formalan naziv, pa što ovdje će biti 150 pevača danas. Mi smo tu ispuštujemo ovaj revijalni video dok se svi ne dohvate čaše i vikru, a posle ovdje vidit ćemo ko se što. Dobro, znam ko će da stoji u prvom redu, da bih jedna. Da si rekao nešto? Da li si nešto razvoj? Naravno ću da stoji, znaš što da ne. I jedno čekam. Da ga uhvatiš ili da uhvatiš? Dobro, vidi, nešću u kule. Preko veze, da se dogovorim ja i Milja da je ovo. Dobro, da se što čekam.